ernu. Torta nam se peče, kuvar nama reče, kad se slatka torta pravi, treba će nam 7 stvari: masti, jaja, šećer i so, mleko i brašno, šafran za boju bisernu i stavimo u rernu. Torta nam se peče, kuvar nama reče, kad se slatka torta pravi, treba će nam 7 stvari: masti, jaja, šećer i so, mleko i brašno, šafran za boju bisernu i stavimo u rernu. Tata prstić, gde si ti? Evo me, kako si mi? Tata prstić, šta radiš ti? Pritiskam dugmiće, time se bavim. Mama prstić, gde si ti? Evo me, kako si mi? Mama prstić, šta radiš ti? Slikam ja prstima, time se bavim. Bato prstić, gde si ti? Evo me, kako si mi? Bato prstić, šta radiš ti? Igram se po ceo dan, time se bavim. Seko prstić, gde si ti? Evo me, kako si mi? Seko prstić, šta radiš ti? Pesme pevam ceo dan, time se bavim. Bebo prstić, gde si ti? Evo me, kako si mi? Bebo prstić, šta radiš ti? Mašem ti ćao papa, time se bavim. Pogledaj, bebo Emily, to je policajka i njen policijski auto. Policijski auto, kad prelazim ulicu, levo desno gledam ja, on druge zaustavlja. On je uvek tu, kad zatreba, na krovu rotacija, ta su kola najbolja, policijska. Zdravo, bebo Emily, da ti pokažem moj policijski auto. Pogledaj. Ovo su policijska svetla. Ona pokazuju ljudima da sam u žurbi. Ne plaši se, bebo Emily. Sirena pokazuje lošim ljudima da sam stigla. Policijski auto, kad se vani igramo i do škole idemo,
nas pazi iskreno, on je uvek tu kad zatreba. Na krovu rotacija, ta su kola najbolja, policijska. Treba nam vaša pomoć kod prodavnice namirnica. Odmah krećem. Bebo Emili i tatice, zašto ne pođete u jednu vožnju policijskim autom? U redu, Bebo Emili, hajde da stavimo sigurnosni pojas. Policijski auto, bilo da je dan ili noć, kad sirena zavija, on dolazi u pomoć. On je uvek tu kad zatreba. Na krovu rotacija, ta su kola najbolja, policijska. Policijski auto, Molim te, ne plači. kada ostanemo Ja sam tu da sami, pomognem. Da li si se ako se izgubio? izgubimo, on nas brzo vrati mami. On je uvek tu kad zatreba. Na krovu rotacija, ta su kola najbolja, Hej, policijska. da li je ovo tvoja mama? Hvala vam, policajko. Samo radim svoj posao, gospođo. Policijski auto, kada s bajsa padnemo, povredimo koleno, pa nas boli vatreno. On je uvek tu kad zatreba. Na krovu rotacija, ta su kola najbolja, policijska. Neko je povređen. Moram da pomognem. Policijski auto, da nam uvek pomogne. Taj auto naš je drug i baš nikad nestaje. On je uvek tu kad zatreba. Na krovu rotacija, ta su kola najbolja, policijska. Na krovu rotacija, ta su kola najbolja, policijska. I to su samo neke stvari koje radim u svom policijskom autu, Bebo Emili. Mama ima devojčicu slatku kao med. Mama ima devojčicu uvek dobra je. Vesela je i marljiva, svima pomaže. Kao pčelica je vredna, svuda takva je. Kući i u školi ona nikad nestaje. Mamina je ćerka, takva mama voli je. Kod kuće ja uvek se trudim da budem domaćica prava. Ujutru krevet da spremim i prašinu obrišem ja. Uveče spremim svoj ranac, knjige i sveske za školu. Cipele ja izglancam i ispeglam haljinu svoju. Mama ima devojčicu slatku kao med. Mama ima devojčicu uvek dobra je. Vesela je i marljiva, svima pomaže. Kao pčelica je vredna, svuda takva je. Kući i u školi ona nikad nestaje. Mamina je ćerka, takva mama voli je.
trčanja pored bazena, Beki. Mogla bi da se oklizneš i povrediš se. Hajde prvo da stavimo ovo, pre nego što priđeš bliže. Ja ću naučiti da plivam kao ribica, ja ću naučiti da plivam kao ribica, ja ću naučiti da plivam kao ribica, leto kad dođe nam. Voda je predivna. Hajde, uđi. Da li si spremna da uđeš? Igranje u vodi može biti jako zabavno, dok god ti budeš bila oprezna. Važi, mama! Zašto ne probaš da sedneš na ivicu i samo staviš noge unutra? Dugo lica! Zar to nije sjajno? Sada će ti tvoja mama pomoći da uđeš u vodu bezbedno. Mama će me učiti da plivam kao ribica, mama će me učiti da plivam kao ribica, mama će me učiti da plivam kao ribica, leto kad dođe nam. Sada moraš da se držiš za ivicu i mrdaš nogama. Ovako. Tata će me učiti da plivam kao ribica, tata će me učiti da plivam kao ribica, tata će me učiti da plivam kao ribica, leto kad dođe nam. To je sjajno. Odlično urađeno, Beki! Dobro, zašto se sada ne pustiš sa strane i pokušaš da doplivaš do mamice? Sada mogu konačno da plivam kao ribica, sada mogu konačno da plivam kao ribica, sada mogu konačno da plivam kao ribica, leto kad dođe nam. Jej! Uspela si. Hajde da vidimo da li možeš da uskočiš. Bićemo ovde da te uhvatimo. Sada ću uskočiti u vodu kao ribica, sada ću uskočiti u vodu kao ribica, sada ću uskočiti u vodu kao ribica, leto kad dođe nam. Tako je! Uspela si. Vreme je da počneš da malo koristiš i ruke. Makaću perajima kao ribica, makaću perajima kao ribica, makaću perajima kao ribica, leto kad dođe nam. Odlično urađeno, Beki. Ti već počinješ da plivaš. Kako si ti jedna divna mala ribica. Ja ću naučiti da plivam kao ribica, ja ću naučiti da plivam kao ribica, ja ću naučiti da plivam kao ribica, leto kad dođe nam. Male seke spavaju dok podne prolazi, pevajmo im pesmu ovu da ih probudi. Seko maleni, da li dobro si? Budi se. Hop mali zeko, hop hop hop, hop mali zeko, hop hop hop, hop mali zeko, hop hop hop, hop mali zeko, hop i stoj. Male zeke
zeko, hop, hop, hop. Hop, mali zeko, hop, hop, hop. Hop, mali zeko, hop, hop, hop. Budi se mali zeko, hop, hop, hop. Hop, mali zeko, hop, hop, hop. Budi se mali zeko, hop, hop, hop. Hop, mali zeko, hop i stoj. Na pijac da kupiš svinju ti. Kući sad, hi, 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 hi. Na pijac da kupiš tortu ti. Kući sad, pa je pojedi. Na pijac da kupiš žabu ti. Kući sad, hi, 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 hi. Na pijac, gitara treba nam. Kući sad, jer je gotov dan. Na pijac da kupiš svinju ti. Kući sad, hi, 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 hi. Na pijac da kupiš tortu ti. Kući sad, pa je pojedi. Na pijac da kupiš žabu ti. Kući sad, hi, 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 hi. Na pijac, gitara treba nam. Kući sad, jer je gotov dan. Kraj obale, rastu lubenice. Do moje kućice baš mi se ne ide, jer kad idem mama kaže: jel si medu video da je kosu češljao? Kraj obale, rastu lubenice. Do moje kućice baš mi se ne ide, jer kad idem mama kaže: jel si losa video, gusku je poljubio? Kraj obale, rastu lubenice. Do moje kućice baš mi se ne ide, jer kad idem mama kaže: jel si video psa kako gricka štap? Kraj obale, rastu lubenice. Do moje kućice baš mi se ne ide, jer kad idem mama kaže: jel si jaca video da je kaput nosio? Kraj obale, rastu lubenice. Do moje kućice baš mi se ne ide, jer kad idem mama kaže: jel si miša video kad je kuću krečio? Kraj obale. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, pec, eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, pec, eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, pec, eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, pec.
peci, peć. Ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, peć. Eci, peci, peć. Ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, peć. Eci, peci, peć. Ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, peć. Eci, peci, peć. Ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, peć. Idi sad, kišice, sutra nam se vratite. Seka bi da igra se, idi sad, kišice. Idi sad, kišice, sutra nam se vratite. Bata bi da igra se, idi sad, kišice. Idi sad, kišice, sutra nam se vratite. Svako bi da igra se, idi sad, kišice. Idi sad, kišice, sutra nam se vratite. Moj pas bi da igra se, idi sad, kišice. Idi sad, kišice, sutra nam se vratite. Mačka bi da igra se, idi sad, kišice. Idi sad, kišice, sutra nam se vratite. Svako bi da igra se, idi sad, kišice. Džiha, džiha, četiri noge, sve četiri krute. Džiha, džiha, mi idemo na daleke pute. Sedlo mi je od marame, uzde od kanapa, a bič mi je od očevog prebijenog štapa. Hajde, Rago, što si lenja, zar te nije sram? Ako nećeš ti da ideš, ja ću cukat sam. Džiha, džiha, četiri noge, sve četiri krute. Džiha, džiha, mi idemo na daleke pute. Sedlo mi je od marame, uzde od kanapa, a bič mi je od očevog prebijenog štapa. Hajde, Rago, što si lenja, zar te nije sram? Ako nećeš ti da ideš, ja ću cukat sam. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz dimnjaka dim se vije, vidi, vidite. Kad ulazim ja pokucam, vidi, vidite, i noge obrišem, vidi, vidi, vidite. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz
vidite. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz dimnjaka dim se vije, vidite. Kad ulazim ja pokucam, vidite, i noge obrišem, vidite. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz dimnjaka dim se vije, vidite. Kad ulazim ja pokucam, vidite, i noge obrišem, vidite. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz dimnjaka dim se vije, vidite. Kad ulazim ja pokucam, vidite, i noge obrišem, vidite. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz dimnjaka dim se vije, vidite. Kad ulazim ja pokucam, vidite, i noge obrišem, vidite. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz dimnjaka dim se vije, vidite. Kad ulazim ja pokucam, vidite, i noge obrišem, vidite. Ja imam malu kuću, vidite, vidite, a iz dimnjaka dim se vije, vidite. Kad ulazim ja pokucam, vidite, i noge obrišem, vidite. Mami niđa ode do šumice, obrazi rumeni, tanke usnice, nosi korpus borovnicama. Samo kad ne bi hodao sam. Da radi ridum, neki čuje se glas, u žbunu nešto šuška, dal to je pas? Debelo krzno niđa radostan, zdravo druže, želim ti dobar dan. Mazi medu svojim malim rukama, dadem u korpus borovnicama. Meda za čas lako pojede sve, mislim da borovnice baš sviđaju ti se. Ugleda ih mama pa povika, meda zbisa, igra je gotova. Zašto otera mi druga, on plaši se. Mama, hajde pitaj ga da vrati